Sekunde su je delile od otkaza. Dušan je već držao olovku iznad papira za raskid ugovora o radu. Samo jedan njegov potpis i sve je gotovo. Višnja je stajala ispred njega, bleda, dok su joj se ruke tresle. Nije mogla da veruje da je čovek kome je počela da veruje upravo poverovao u najgoru laž o njoj. Ali ono što je Dušan otkrio samo nekoliko minuta kasnije, na snimku koji niko nije trebalo da vidi, promenilo je istoriju firme zauvek. Ovo je priča iz srca Beograda koja će vas naterati da se zapitate kome zaista možete da verujete. U staklenom soliteru koji je parao nebo iznad Novog Beograda, Dušan je sedeo u svojoj fotelji, hladan kao mermer. Dušan je bio izvršni direktor jedne od najvećih marketinških agencija u gradu. Njegov život je bio savršeno organizovani haos. Sastanci od 8 sati ujutru, hladni proračuni i stroga disciplina. Za njega ljudi su bili samo karike u lancu proizvodnje. Ako karika pukne, zameniš je novom, bez emocija. Međutim, tog jutra slučajna greška u sistemu dovela je u njegov kabinet Višnju, ženu čiji su jedini aduti bili poštenje i neizmerna ljubav prema ćerki Milici. Višnja je već mesecima prebrajala poslednje dinare. Njen stan u Žarkovu bio je hladan, a računi su se gomilali kao nemi svedoci njene konstantne borbe. Stajala je ispred ogledala u svom malom stanu, popravljajući jedinu pristojnu košulju i poslovni komplet koji je imala. Već 6 meseci je tražila posao. Kao samohrana majka male Milice, svaki dan je bio borba. Milica je upravo krenula u 1. razred, a troškovi su se samo gomilali. Višnja je tog jutra imala zakazan intervju za mesto administrativnog radnika u marketinškoj agenciji čiji je vlasnik bio Dušan. Ali sudbina je umešala prste. Zbog kvara na liftu i opšte pometnje u zgradi, Višnju je obezbeđenje, misleći da je ona jedna od pozvanih kandidatkinja za visoku poziciju savjetnika, usmerila pravo na 10. sprat, u Dušanovu kancelariju. Višnja je ušla. Srce joj je lupalo. Kancelarija je bila ogromna sa pogledom na ceo grad. Dušan nije ni podigao pogled sa svojih papira. Sednite, kasnite 3 minuta, rekao je hladno. Višnja je zbunjeno sela. Počeo je da joj postavlja pitanja o strategijama, kriznom menadžmentu i tržišnim trendovima. Višnja, iako nije imala iskustva u korporativnom svetu, odgovarala je iz srca, koristeći zdrav razum i životno iskustvo. Gospodine Dušane, rekla je u jednom trenutku, strategija nije samo broj. Ako ne poznajete ljude kojima se obraćate, ako ne razumete njihove stvarne potrebe i strahove, vaš proizvod je samo prazna ljuštura. Dušan je prvi put podigao pogled. Bio je zatečen. U tom trenutku u kancelariju je uleteo njegov asistent Marko. Šefe, izvinite, došlo je do velike greške. Ova gospođa nije na spisku za ovaj intervju. Ona je trebalo da ide na 3. sprat za mesto administratora. Tišina u prostoriji je postala teška. Višnja je osetila kako joj obrazi gore od stida. Polako je ustala, popravila torbu i pogledala Dušana pravo u oči. Izvinite na smetnji. Nisam znala. Želim vam prijatan dan, rekla je mirno, bez trunke besa ili molbi. Okrenula se i krenula ka vratima. Dušan je posmatrao njena leđa. Nešto u njenom dostojanstvu ga je zaustavilo. Svi ostali kandidati su mu se umiljavali, plašili ga se ili pokušavali da ga impresioniraju skupim rečima. Ona je bila nekako stvarna. Čekajte, rekao je iznenada. Višnja se zaustavila kod samih vrata. Marko, otkaži ostale za danas. Višnja, vratite se. Imate probni rad od mjesec dana na poziciji koordinatora tima. Ako preživite prvu nedelju, razgovarat ćemo dalje. Višnja je počela da radi.
Tim kojim je trebalo da koordinira bio je u rasulu. Ljudi su bili destimulisani pod stalnim pritiskom i međusobno su se sukobljavali. Prvih nekoliko dana Višnja nije donosila nove propise i pravila. Umesto toga donela je domaće kolače i počela da razgovara sa kolegama. Saznala je da Jelena ima bolesnu majku, da se Petar brine zbog stambenog kredita, a da Ana ima sjajne ideje koje se ne usuđuje da kaže naglas. Počela je da organizuje posao tako da ljudi pomažu jedni drugima. Dušan je sve to posmatrao sa strane, sakriven iza staklenih zidova svoje kancelarije. Sve više su mu privlačili pažnju zvuci i događaji iz open space prostora gde je bio smešten Višnjin tim. Prvih dana je mislio da ona gubi vreme, ali kad je sve češće čuo smeh, reči podrške i video kako jedni drugima prilaze da pomognu, daju svoje mišljenje, uteše, počeo je da misli da možda Višnjin pristup i nije toliko pogrešan. Ali ono što Višnja nije znala jeste da u toj firmi vukovi ne spavaju. Glavni među tim vukovima bio je Nikola, Dušanov zamenik. Čovek koji je godinama pleo mrežu intriga kako bi jednog dana seo u Dušanovu fotelju. Nikola je u Višnji video opasnost. Ne zbog njenog znanja, već zbog uticaja koji je počela da ima na Dušana. Video je kako se Dušanov pogled menja, kako postaje manje surov. To za Nikolu nije bio napredak, već slabost koju je morao da iskoreni odmah. Višnja je brzo osvojila tim. Donosila je domaće pite, pitala Jelenu kako joj je bolesna majka i podsticala Anu da konačno kaže svoje ideje. Ali Nikola je pažljivo pratio svaki njen korak. Počeo je sa sitnim pakostima. Zagubljeni mejlovi, pogrešne informacije o terminima sastanaka, šaputanje iza leđa. Višnja je to osjećala, ali je ćutala i radila 2 puta više. Najveći klijent firme, gospodin Jovanović, trebalo je da potpiše ugovor vredan milione. To je bio posao koji je firmu održavao na vrhu. Noć pre finalne prezentacije Višnja je ostala do kasno u kancelariji, pažljivo proveravajući svaki slajd, svaku cifru. Kada je završila, zaključala je fajl na zajedničkom serveru i otišla kući, poljubila Milicu koja je već spavala i prvi put posle mnogo vremena osjetila nadu. Međutim, u 2 sata ujutru senka se prikrala njenom radnom stolu. Nikola je imao administratorske šifre. Sa par klikova zamenio je originalni fajl verzijom punom katastrofalnih grešaka i uvredljivih opaski na račun klijenta. Sutradan, velika sala za sastanke je bila ispunjena tenzijom. Gospodin Jovanović je sedao na čelu stola, ozbiljan i nestrpljiv. Dušan je dao znak Višnji da može da počne. Kada se prvi slajd pojavio na velikom ekranu, u sali je nastupio muk. Umesto analize tržišta stajao je natpis: Zašto gubimo vreme sa starim fosilima? Sljedeći slajd je prikazivao lažne gubitke klijenta. Jovanović je pocrveneo. Šta je ovo, Dušane? Je li ovo nekakva neslana šala? Dušan je pogledao u ekran, pa u Višnju. Oči su mu bile pune besa i razočaranja koje je bolelo više od bilo kakve vike. Nikola je sa strane izigravao kao da izgleda šokiran. Višnja, kako si mogla? Pa celu noć si radila na ovome. Da li si bila umorna ili je ovo namerno? Višnja je stajala kao paralisana. Znala je šta je sačuvala na serveru. Ja ovo nisam uradila. Ovo nije moj fajl. Promucala je dok su joj suze punile oči. Dosta, prekinuo je Dušan. Jovanoviću, molim vas za izvinjenje. Ovaj sastanak je završen. Višnja, u moju kancelariju, odmah. Kada su ušli kod njega u kancelariju, Dušan je pozvao HR službu i zatražio da mu odmah donesu papire za raskid ugovora. U kancelariji je vladala tišina koja je sekla kao nož. Kad su papiri doneti, Dušan joj se obratio tihim glasom, ne gledajući je. Višnja, verovao sam ti.
Mislio sam da si drugačija. Mislio sam da ova firma konačno dobije srce, a dobila je skandal koji će nas uništiti. Dušane, poslušaj me. Višnja mu je prišla glasom koji je drhtao, ali je bio neverovatno jasan. Možeš da me otpustiš, možeš da me izbrišeš sa spiska radnika u svojoj firmi, ali nemoj dozvoliti da te ova laž zaslepi. Neko drugi je ovo uradio. Pogledaj sigurnosne kamere, pogledaj logove na serveru. Ja svoju ćerku učim da nikada ne laže, čak i kada boli. Ne bih to uradila nikome, a ponajmanje tebi i ovoj firmi gde sam dobila šansu kakva se retko dobija. Dušan je zastao. Nešto u njenom pogledu ga je nateralo da ne potpiše papir istog trenutka. Dobro, proverit ćemo. Izađi napolje i sačekaj u hodniku. Dušan je pozvao mladog IT stručnjaka, momka kome je Višnja pre nekoliko dana pomogla da nađe stan. Taj kolega je iz zahvalnosti prema njoj proverio sve mnogo detaljnije i dublje nego što je to zahtevao upit koji je dobio od Dušana. Direktore, rekao je momak nakon 10 minuta. Fajl je izmenjen u 2 sata i 14 minuta ujutru sa Nikolinog naloga i imamo snimak sa kamere iz hodnika. Višnja je izašla u 22:00. Nikola se vratio u 2. Dušan je osjetio kako mu krv ledi u žilama. Nikola je bio njegova desna ruka 10 godina. Iz tog leda rodio se bes kakav nikada nije osjetio. Pozvao je Nikolu u kancelariju. Nikola je, ne znajući šta se desilo, ušao sa lažnim osmehom. Šefe, sredio sam stvari sa Jovanovićem. Možda ako mu ponudimo popust... Dušan ga je samo pogledao. Okrenuo je ekran ka njemu. Na snimku se jasno videlo Nikolino lice kako ulazi u Višnjinu kancelariju usred noći. Nikolin osmeh je nestao. Lice mu je postalo bleđe od papira. Ovo je kraj, Nikola, rekao je Dušan glasom koji je zvučao kao presuda. Obezbeđenje te čeka ispred. Imaš 5 minuta da uzmeš svoje stvari. I ne nadaj se preporuci. Naprotiv, postoji velika mogućnost da te tužim za povredu radne discipline i dužnosti, kao i za industrijsku sabotažu. To ću još da proverim sa pravnim timom. Dušan je izašao u hodnik. Višnja je sedela na klupi, glave spuštene u dlanove. Svi su u firmi gledali u nju sa sažaljenjem. Dušan joj je prišao i seo pored nje. Nije to uradio kao direktor, već kao čovek. Izvini, rekao je, a te reči su bile najteže koje je ikada izgovorio. Poverovao sam sistemu, a ne čoveku. Nikola je otišao, zauvek. Sve je bilo njegovo maslo. Višnja je podigla glavu. Videla je u njegovim očima nešto što se novcem ne kupuje. Poštovanje. Šta ćemo sa Jovanovićem? Upitala je brišući suze. Jovanović već zna istinu. Pozvao sam ga. Rekao je da želi da čuje tvoju prezentaciju. Onu pravu. Danas u 5. Taj dan je promenio sve. Višnja je postala Dušanova desna ruka, ali ne na Nikolin način. Postala je savest firme. Dušan je počeo da dolazi kod Višnje i Milice na nedeljni ručak u Žarkovo. Shvatio je da najveći profit nije na računu, već u tome da imaš nekoga kome možeš da kažeš izvini i nekoga ko će te naučiti da ponovo budeš čovek. Jer u gradu od betona i stakla samo istina može da izgradi temelje koji se nikada ne ruše. Dragi moji, ako vam se svidela ova priča o izdaji, pravdi, novoj nadi, podržite naš kanal. Svaka vaša podrška nam omogućava da nastavimo da stvaramo ovakve sadržaje. I ne zaboravite da ostavite komentar. Šta biste vi uradili da ste bili na Dušanovom mestu? Hvala vam što ste bili uz nas i vidimo se u sledećoj priči. Vidimo se između redova.